Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo jelo od listova kiselog kupusa i mlevenog mesa. Idemo! Prvo što ću raditi, 2 glavice crnog luka iseckat ću sitno. Kad sam iseckala crni luk, zatim ću 3 čena belog luka isto iseckati sitno. I ovako iseckan beli luk preručit ću u činiju sa crnim lukom. Sada ću ulje sipati u tiganj, jedno 5 do 6 supenih kašika i sačekati da se ulje zagreje. Kad se ulje zagrejalo, crni i beli luk pržim dok ne budu gotovi. Dok se luk prži, za to vreme ću 200 g dimljene slanine iseckati sitno. Prvo ću skinuti ovu kožu. I sada ću iseckati slaninicu. Kada se luk propržio, dodat ću 700 g mlevenog svinjskog mesa i pržit ću dok meso isto ne bude gotovo. Sada ću meso začiniti. Dodajem kašičicu soli, dodajem bibera po ukusu, dodajem suvog začina, začin C ili vegeta, i dodat ću crvenu slatku mlevenu papriku, 2 kašičice. I to ću sada sve lepo promešati, da se ovi začini lepo sjedine sa mesom i da puste svoj ukus. Nakon začina dodajem 200 g opranog pirinča i dodajem 200 g sitno seckane slaninice i to ću sve sad zajedno promešati i proprašiti još jedno 2 do 3 minuta da slaninica pusti svoj ukus. I evo, fil je gotov i zatim sada ću uzeti listove kupusa i krenuti da čistim koren. I sada ću listove kupusa očistiti. Uzmete ovako nožić i zasečete ovaj gornji deo gde je koren. Zavisi koliko je veliki, ovako. I tako odredite sve listove kupusa. Kupus ako vam je slaniji, stavite ga malo da odstoji u hladnoj vodi i onda možete fino da ga ovako koristite. I sad ću odraditi ovako sve listove kupusa. Pripremila sam fil, listovi kupusa su očišćeni i samo mi je sada potreban jedan kanap za pečenje. List kiselog kupusa uzimam, raširit ću ga ovako, birajte da bude što veći list. Stavit ću fil na sredinu, jedno 2 do 3 supene kašike i sada šta ću raditi? Neću zavijati klasičnu sarmu, nego ću ovako sastaviti sarmu, gore ovako krajeve, na gore, da sastavim kao paketić. Uzet ću kanap za pečenje i zavezat ću pri kraju ovako. Nemojte jako samo da zavežete da ne pukne. Još jedan mali čvorić. Ovo ćemo ovako iseći i naš paketić od sarmice je gotov. I tako ću napraviti sve ostale listove i dokle god imam fila.
Sarme su gotove i sada ću jednu veću šerpu koja može da ide u rernu pripremiti i u nju ću ređati sarme. Prvo ću na dno šerpe staviti po 2 ili 3 lista kupusa koliko treba da se prekrije dno. Sada uzimam sarmice i ređam ih na dno šerpe. I tako ću poređati sve jednu do druge. Zatim ću staviti dimljenu butkicu, ovako preko, i dimljeno meso. Od nje će sarma dobiti fantastičan ukus. Zatim ću 500 ml vode sipati u tiganj gde sam pržila fil. Ja to uvek ovako radim, taman pokupim fil malo što je ostao, promešam i nalijem odozgo preko sarme. Zatim ću ovako preko pripremljene sarme sipati jednu kašičicu crvene slatke mlevene paprike. I sada ovako pripremljenu sarmu nosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni i od momenta kada proključa ja ću poklopiti s poklopcem i ostaviti da se kuva u rerni sat i po vremena. I evo nakon sat i po vremena kuvanja naša sarma je gotova i možemo je poslužiti. I sad ćemo poslužiti našu sarmu. Pogledajte kako je to lepo. Kao mali paketići. Vidjeli ste, priprema je veoma laka i jednostavna. A dobit ćete nešto ovako spektakularno na stolu. Mora se naći na vašoj novogodišnjoj trpezi. I naravno na svim ostalim slavljima. I sada ću presjeći ovaj kanap za pečenje i iseći sarmu da vidimo kako ona iznutra izgleda. Preukusna je, prelepog je ukusa, prelepo izgleda. Sa ovim suvim mesom je fantastična. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovu fantastičnu sarmu. Prijatno!